A dobro, njoj opet treba neke gljive, neke pečurke, valjda nisam ja siguran, ali znate šta? A ja mislim da mi ovde možemo da spavamo. A, u stvari, hajde, koliko ima sati? Četiri, neću da spavam, sad ću da svane, brate mili. A, neću da spavam, da dojem te pojene. I'm running a special right now. Da vidimo što on ima za nas. Hoho, 12.000. What the fuck? A ovo je shotgun. What the fuck? Ovo je shotgun. Sam ja lud danas. A ovako, a morat ću da izbacim sve što mi ne treba. 416 sel. Ma daj, brate, šta je ovo, 78. Ovo, brate, nema smisla da zadržim. Mislim, ono, stvarno. 77. Prodaj, brate, mili. 124, ovo neću, 125, neću, 75. Ili ima repairs, ima još jedan, ništa, potroši ga. Ovo imam ekvitovano, jel tako? Valjda. 62, jao, šta će mi to? 73, ali Hanging je 102, hajde ostaću za sad. 109 neću, 110 neću. 148, 114. Da, skupili smo novo oružje. Mislim, military rifle, ovaj, pušku, imali smo mi onda još jednu, ali nismo imali municije, možemo jednu da prodamo. Sada, koja je sa municijom, a koja je bez? Ha, dobro pitanje, zar ne? 78. Hook blade. Ma jok, prodaj to. E, ovo uvek malo traje, prijatelj. Ja se nadam da se, ono, JBG, igramo zajedno. A, za 450, šta samo toliko malo? Aj, oj. Ne mogu da kupim to. A prije bi kupio ovo, pa ste 193 damage-a. 263, ali brate, samo 29 handling. Znači, ono, jednom kad udraš, to je ono, znači, i on je mrtav, i ti, ono, si bez kondicije, tako da, neisplatljivo, nikako. Da, što bi mogao da kupim je Gauss. U stvari, daj mi odmah medikit. Hoću sve. Pistol amo i rifle amo. A, brate, ovo je glupo, ti dobiješ jedan metak za 225, mislim, koja je to logika, ili? Pa da, tri metaka, ovo nema smisla, brate. A neću da kupim da dajem tolke pare. Mislim, hajde da vidimo nešto. Koliko mi muni... A ne mogu sad ovdje da vidim, nažalost. Ništa, izlazimo. Izlazimo. Evo, počelo je da svane. To je cool. Izlazimo. Hajde, doći, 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 doći. U mamicu ti tvoju. Beži, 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 beži! Ulazi! Jebate koliko su jaki! Fuck! Nisam se nadao da ću biti u tokoj nevolji. Svašta. A daj mi, vadi brate, to oružje. A čekaj, da vidimo nešto. Daj da odaberem, aha, evo ga, military weapon. Ovaj, military, pa da, weapon. 30, 82. Pa dobro, dakle mi sad ta munica, to što smo imali, valjda kad smo našli, pa da. Okej, ništa. Da vidimo što imamo na mapi, ovo smo prihvatili. Cool, njoj nešto, verovatno opet treba neke sastojke za ono. Idemo tamo do Zereta. Ono će biti teško tamo, prijatelj, sigurno. Shit, ovo me vidi. Ali me izgubio. Čak imamo, gde ja idem tamo, naravno. Da ugasim samo waypoint, da ne smeta. Tamo imamo još i biljke, to je super. Ovo bi mogao isto da potrošim, pošto smo i to malo ono, upgradeali koliko toliko. Idemo u voda. Dobro je ovo, dobro je ovo. Sviđa mi se ovo oružje. Shit. Znao sam da sam trebao malo višlje. A zašto ti goriš? Kako sam ga opalio kad se... To.
Ne, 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 ne. Te sam da ga pljačka, uuu, ali sam mu otkino glavu. 142, pa what the heck, brate. Što oni imaju ovde sve dobro? 109, neću. Okej, hard, što su oni ovde čuvali? Ovo je opet pikselasti posao. E, vidi ga. A, malo u desno. Još malo. Jao. A, come on, čoveče. Eto. Ovo je pikselasti posao. Baš je teško. Ne se nije toliko teško. Juu, maheta, ne seri. Od toke radosti udaram. Šta je ovo? Ovo nije maheta, brate. Ovo tamto maheta. Pa jeste maheta. 73 handling, super. Ovo se isplatilo. Ekstra, za ne? Super. Da imam da li ima neki skill. Čisto sumnjam. Ma da. Ajde, potrošimo ovo oružje, prijatelji. Da, da, počinje da u sada da se guraju. Znači, guraju se opasno. Što je bilo sad? Jao, eksploder ili šta, nisam ga vidio. Pa da. Počim ga oni pokaže da obavezno sigurno je bio ovaj eksploder. Kako ga nisam video. Da mi je ostalo sada na maheta, trebalo bi. A čoveče. E, kak je ovo crveni dim? A, to, ovaj ovde, ovaj tamo nešto kuva. A, baš se čuje kada, a, kako kuva. Da, da, a, počeli su već da se guraju, ono, da te guraju. Znači, haos. E, ovako, znate šta, hajde da se ja opremim, prijatelji, jel, verujem da će tamo biti dosta teško, uzet ću, neću firecrackeri, firecrackeri ću da menjam, uzet ću nešto drugo, pa tako se menja ove slotove, vjerojatno ste vi meni to pisali u komentarima, ali ne mogu isto vremno da čitam i vaše komentari kada ja ubacim taj klip, jel, ono, snimam unapred, tako da, ono, znam, glupo, ali jedino tako mogu, pošto i radim tako, i ono, real life, i ono, jedino tako može, prijatelji. Pazi, ovo imamo toko pistolamo i shotgunamo. Da, to što smo našli. Ha, ništa je, gde je ono što ja bacam? Evo ga. Ne, ne, weapon, ne, ne, to je upgrade. A ček, imala, gde su mi one stvari? Aha, evo su. Ekstra. Da, a ovo uopšte nije po redu, brate. Niti po alfabetu. Jedino to mi se ne sviđa što nije po alfabetu. Dosta je glupo. Sad ne znam, a throwable weapon, a gde mi taj throwable weapon, znači nema ovde nikde, other stuff. Lockpick, medikit, ok, nemam pojma gde su mi sad one. Ajaj. Možda i nemam. Da, to je craft part, ok, piše ovde, weapon upgrades, ok, volbu. Pa jedino ovde, backpack, evo imam ovo. Samo to imam izgleda, i ove flash, evo. Flareove imam, ok, kontam, kontam. A uzet ću Throwing Stars, ali premium, čekaj što oni rade. Damage 102 samo. Ma niću da prodajem, brate, mili. Imam granate, koko, toko, ma da. Ništa imam i dalje. Da onda potrošim ovaj, oružje. I da ubacim neko novo. E, ovako, daj da ga izbacimo. Da ga dismantlujemo, to je ovo, jeste. 109, nije toliko loše, brate, super je to oružje. Uzet ću... Ha, šta da uzem? 110, hatchet, sekiru. Hajde, može. Da, to je dobro. Ništa, bežim ja unutra.
Axe. Reckon, the garrison's shut down. The doors are sealed off. I don't think I can get in. Find another way in then. Check the back, but don't take any stupid chances. Okay. Those bastards will rip you apart if they get the opportunity. Check the back, kao idi iza, ali kako to da radimo? Da mi možemo da ovdje stići tamo. O, izgleda da može. A, nismo sami mi ovdje. Oni svi imaju pušku, brate mili. Da ja da stavim ovaj granate. Šta samo jednu imam? Da vidim da li mogu da napravim neku granatu. Ovako, molotov, flare. Možemo sve da napravimo, super. Ha, burning, exploding stars. E, ovo je dobro, brate, ali samo jednu mogu da napravim. Šta meni treba za ovo sve i svašta? Shrapnel granate, ovo je dobro, napravit ću tamo da imam. Super, pošto to imamo tamo i odabrato. Ekstra. A, ono ostalo ne mogu da napravim, ili mogu? Pa ajde da napravim ovo i da imam, brate, u rezervu. Exploding Stars, a ne mogu, zato što, pa da, nemam dijelove dosta. Fuck. Ovo je Throwing Stars, što znam. Flammable Liquid, ovo je kao, Molotov. Ma jako, bolje da napravim Molotov nego ovo. Imamo 22 Molotov, ili malo više od 22, nisam ja siguran. A, Poison, ha. Da, da, to ono što nam ona dala. Ekstra, brate, koliko ova igra ima ovo da ne poveruješ, majke mi. Ne znam da li još neka takva igra, ono, horror survival ima toliko puno stvari. Exploding Trap. To bih hteo da probam, to ću da kraftujemo i onda da probamo kako to izgleda boljom prilikom. E, sad je problem kako da ulazimo ovde. Ne možemo da ovde nikako. A ni sa one strane ne možemo. Nisam sigurno čemu ovo služi, ali pokupit ću za svaki slučaj. Ne mogu je odavde, shit. Moram da nađem neki drugi put. Neki drugi ulaz. Sa krova možda, ali ne mogu ja tu da se dignem. To je problem. Mnogo brzo se umori. Ovdje unutra mi ne možemo, ne. Ok, da imamo što kaže ova strana. Izgleda ovdje bolje izgleda. Izgleda ovdje bolje izgleda. Oh shit, ovdje su ušli, brate. O, da. A opet ne možemo mi ovdje da ulazimo, šta sad? Ovdje opet ove žice. Da li će neko od njih da me pusti unutra? Šta kažete? Ok, check the back of the garrison for another entrance. Pa šta misliš šta radim, brate mili? Tamo je upao neki auto. Da li taj auto stvarno neki ulaz? Ili od ozgore? Ne može, a može, brate, pazi ovo. Ne! Ne, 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 nemoj da goriš tu, brate. Što nešto se držiš za ovo? Verovatno je to za to. Pa da. Ok. Found an entrance. Can't say it was easy, though. I'm going in. Just keep your eyes open. Good luck in there. Oni su svi naoružani. Videli su mene, seriji. Ekstra. Ništa, upadaj. Upadaj i leči se, požuri. Daj mi municije. Evo koji stres, koja muzika luda. Ah,
To, brate, od ima da nakupimo municije, užasno puno. Ali dosta štete pravi idu. Neverovatno. Gde ti puška? Evo je. Kako ful, nemoj da zajebavaš, daj mi barem municiju. Shit! A, čekaj, ništa, pa pametan sam ja. Aha, pazi ovako. A, morat ću da izbacim nešto, jel, ono... A, malo je glupo kada nišaniš, a... Pošto do sada nikako nisi koristio, ovaj, neku pušku i sada baš je ono, zajebano. Ovako, ali čekaj malo, da li ja dobijem, municiju te puške? Ne, ili? Zašto? Ne kontam. Šta ova ima? Evo, brate, kako me to nervira kad toliko puno imam stvari. A sve je dobro, ne bi izbacio ovo ništa. A ne piše koliko meteka imam, brate, mili. Jel ako potrošim metke sa one puške, da li će da mi ostane u ovoj pušci ove metke? To me zanima. Ništa, izbacio sam ovo. Šta ti imaš za mene? Throwing knives. Da li ima neki snajp ovde? Verovatno ima. Mi moramo tu gore. Ovo neće uspeti tako. Okej, prijateljom da spasimo Zereta. Ha, pazi kao u ovim Far Cry-u ove konci, u stvari konci, ove bre sajle. Ono da ti označi kao da možeš tu da skačeš. Da se držiš za to. Ovdje su neprijatelji, ja ih ne vidim. Tu nisam ih hteo. U, brate, puno ih ima ovdje. Ali gde su tačno? Mnogo štete pravi idu, prijatelji. Kako ovo glupo bilo što sam tako pao. Ne verujem. Ne, seri, jao, vidimo se tamo. Okej, prijatelji, evo me opet ovde. Sad samo da ne padnem tako glupo. Uopšte nije to bilo u planu. Jebega, htio sam sa granatom da ga iznenadim, ali... Iznenadilo je ono mene. Uvijek mislim da nešto se drži, ali ipak hoće. Moram ja tamo. Ima li nešto ovdje? Nema ništa. Nisam sigurno da li ja moram ovo, da li izgleda da. Ajde, pokušavam da se dižemo ovdje. A nema silent kill ili šta? Ako on nije bio headshot, ja ne znam. Ovdje je opasno, brate, ali mogu da padnem dole. Iznenađenje. I nisi mrtav, svaka ti čast. Dobar si, dobar si.